par dana pročitala vest da je jedna popularna dama se uslovno rečeno pohvalila time kako je već 2 nedelje ili 3 nedelje čak nije ništa jela, dakle da se potpuno odrekla hrane, a da prosto te minerale i vitamine koji su joj potrebni prima putem tih infuzija. Onda je ona ušla u anoreksiju već, da toga nije svesna i to promoviše i devojke će to da prate. To je zaista zabrinjavajuće. Došli smo toga da zaista vlada taj teror mršavosti. Gubljenje ciklusa kod poremećaja ishrane anoreksije, to se zove sindrom logora i to je prvo što se javlja nakon recimo 2-3 meseca nejedenja. Jer šta radi organizam? Prvo kad vidi da nema hrane, onda uskraćuje menstrualni ciklus, tu se gubi dosta kalorija i svega da bi se ciklus žene odvijao, što može posle da dovede do nekih atrofija jajnika, do neplodnosti i tako. Prosto mislim da nekako plašimo sad ljude, pa jeste, ali bolje tako reći. Mislim da olako vrlo se prepuštamo tim trendovima koji su u stvari vrlo opasni. To može da bude jedan začarani krug iz kojeg je kasnije vrlo teško izaći.